Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam rolat sa paštetom od tlunjevine. Za ovaj rolat pravimo verziju rolata kao i svi slani rolati što su. Koristimo jaja, brašno, kiselu pavlaku, ali ćemo ovoga puta u sam rolat staviti i ajvar da nam rolat bude narančast. Odvajamo prvo belanca od žumanaca. Mutimo belanca u čvrst sneg. Mikser ću da sklonim sa strane, pošto mi više ne treba, sve ostale sastojke dodavat ću ručno. A za to vreme ću da uključim rernu na 200 stepeni da mi se greje. Dodajem zatim dve kašike kisele pavlake, žumance, i dve kašike ajvara. I to lagano umešam sa belancima. Dodajem dve kašike ulja, jednu malu kašičicu soli i dodajem pet kašika brašna u koje sam umešala jedan prašak za pecivo. I sada to lepo sve pomešam sa ovim belancima. I dok ja lagano ovo mešam, vi se subscribeujte na kanal Bakine Vanglice i pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. Pripremila sam pleh sa papirom za pečenje i sad ću lepo da razlijem ovu smesu. Rernu ću da smanjim na 180 stepeni i pečem rolat nekih 10 minuta. Rolat nam je gotov, ohladio se. Evo, ostavila sam ga ovde sa strane i sada ću da napravim punjenje za ovaj rolat. Punjenje je malo neobično. Koristimo dve paštete od tlunjevine. Iseći ću jednu svežu zelenu papriku. Papriku secite na sitne kockice. Zatim ću da sečem nekoliko kiselih krastavčića, takođe na sitne kockice. Celoj ovoj smesi dodaću i sušeni paradajz, koji će dati posebnu aromu celom ovom rolatu. Sad ćemo lepo sve ovo da pomešamo. Smesu ne morate da solite, jer je pašteta sama po sebi već začinjena. I sada ćemo lepo ovaj naš rolat da odvijemo. I lagano ćemo da ga napunimo ovim nadevom.
Ovaj rolat nije baš postan, ali opet nije loše malo za promjenu da probate i nešto drugačije. Lepo ga urolamo. Samo ga malkice ovako pritisnite sa svih strana da bi lepo ovaj nadev se prilepio uz ivice rolata. Ovaj rolat ne morate da čekate da odstoji, možete odmah da ga poslužite. Pogledajte. Pa eto, probajte rolat sa paštetom od tunjevine.